ja sam Andrija Vojvodić, diplomirani defektolog, odsek za surdologiju, bavim se decom oštećenog sluha. Ujedno sam i student završne godine na Fakultetu muzičke akademije u Beogradu, jazz odsek kod profesora Milana Nikolića, znači jazz kontrabas. Osnovnu školu sam počeo na Novom Beogradu, škola 20. oktobar i kad sam upisao osnovnu školu, upisao sam sa 7,5 godina, pošto sam rođen u februaru. Maltene, ja sam bio spreman sa 6,5 godina, ali psiholog je odlučio da mi to odložimo i da ja nekako, da kažem, spremniji, svakako pođem u prvi razred. Međutim, roditelji kao prvo dete sve su, da kažem, izučili, proučili sa mnom od matematike i pisanja, tako da sam ja faktički baš spreman pošao u školu i u jednom trenutku moji roditelji, a ja, odlučili smo da nekako preskočim razred u osnovnoj školi. I sad, dvoumili smo se šta kako i rekli smo, hajde kao treći osnovne da se preskoči, da maltene iz drugog, posle drugog razreda osnovne, upadnem u četvrti. To sam i uradio bukvalno. I posle drugog razreda, znači ja sam polagao treću godinu kao na fakultetu ispite, da kažem do juna, avgusta, sve. Položio tu treću godinu i upao sa generacijom 93. I završio sam taj četvrti osnovne sa njima zajedno. Paralelno sa osnovnom školom ja sam išao u muzičku školu Kosta Manojlović klavir, završio sam osnovnu školu. E sad, posle toga trebalo je upisati srednju, pošto niža muzička traje 6 godina, nikako se nije poklapalo, ja sam morao da idem osnovnu, da završavam osnovnu, a i da upišem neku srednju školu što se muzike tiče. I sada, ja prebacio sam se u Zemun, škola Majka Jugović, u Zemunskom parku, pored Zemunske gimnazije, gde mi je bila muzička da bi to lakše sve postigao. Stizao iz jedne u drugu školu. Tada sam upisao prvi razred srednje muzičke škole, teorijski odsek, dizajn zvuka, gde sam i završio, da kažem, tu srednju muzičku školu dizajn zvuka. Muzika je bila neodvojivi deo mene, znači od početka, i jednostavno neke stvari kad volite i vi nađete vremena za to, nekako predate se tome, date poslednje atome snage. E sad, upravo to, taj motiv, motiv koji bi, kako bih rekao, zadovoljstva, znači taj satisfakcije kad dođete kući posle celog dana, vi kažete, aha, odradio sam neke dobre stvari, otišao sam u školu, završio sam domaći, odsvirao sam dobro na času kod profesorke, i nekako vi budete zadovoljniji. E sad, što se tiče umetnosti same, ja nikako nisam odvajao muziku i školu. Nekako to je bilo sastavni deo mene. E sad, mnogi su rekli kao nećeš uspeti, kao ići u jednu i drugu školu, biti podjednako uspešan i u muzičkoj, podjednako uspešan i u osnovnoj školi, gimnaziji, šta god. Putevi, da kažem, posle srednje škole, posle dizajna zvuka, ja sam planirao da upišem neke, da kažem, društvene nauke, pošto humane nauke, da kažem, sad da li to bila, tu su bili razni fakulteti, od teologije, psihologije, sociologije. Pa za defektologiju sam se odlučio tako što muzika je bila donekle sfera mog interesovanja. Ja kad sam gledao koji smer postoji na defektologiji, vidio sam da postoji smer koji se bavi decom oštećenog sluha. Ja sam nekako kao nekako pravi humanista i čovek možda nerealnih očekivanja i opcija, hteo da učim da ljudi koji ne čuju, da pročuju. E sad, kako to, da li to uz pomoć muzike, da li sam možda hteo potencijalno se bavim muzikoterapijom ili tako nešto, to sad ni ja ne znam, pravo da vam kažem. Svakako da sam se odlučio da povežem zvuk i nešto što ne može da se dobije. Hteo sam povežem zvuk sa decom koje ne mogu da čuju, da im prenesem nekako, da im dočaram te frekvencije, to je za njih sve apstraktno, ali ja sam u toj, da kažem, nekoj laičkoj fazi, kada sam upisivao, ja sam, da kažem, to su bile moje želje.
Zajedno sa mojim drugarima i kolegama sa fakulteta uradili smo istraživanje uticaja buke na kvalitet slušanja. Tako da to smo posle prezentovali na naučnim skupovima na Zlatiboru, u Sarajevu, u Zagrebu, gde god smo stigli da tako kažem da se probijemo sa tim. Ideja na temu uticaja buke na kvalitet slušanja došla je zapravo od mog drugara iz srednje škole. Znači, koji je non-stop nosio slušalice u gradskom prevozu, vi znate sami kako su nam autobus i u gradskom prevozu, izmerili smo decibelažu i onda smo to, kako bih rekao, sa konstantnim slušanjem muzike, znači preko slušalica, znači to nije akutno, već posle nekog dugog vremena, znači hronično, došli do zaključka da se njemu sluh dosta smanjio. Znači da je njemu dijagnostikovano, da kažem, umereno oštećenje sluha. I onda smo u skladu sa tim napravili posle dalje istraživanja koje sam u nastavku školovanja na masteru sve to, da kažem, objedinio. U okviru studiranja imali smo, da kažem, opciju da odemo u inostranstvo i da volontiramo. Da volontiramo sa decom koje su ometena u razvoju, da radimo sa decom koje su, da kažem, urednog razvoja. I da prezentujemo našu državu, našu kulturu, našu tradiciju, kažem, sport i sve ostalo. Tako da ja sam odlučio da napravim taj, da kažem, poduhvat i upustim se u te volonterske vode i da odem u Rusiju na mesec i po dana. Bio sam sam u Peterburgu, jedan od mojih, da kažem, najlepših gradova u sigurnoj Evropi, koji sam se potpuno zaljubio. Radio sam sa decu, učio sam ih folklor, učio sam ih da spreme neko naše nacionalno jelo, učio sam ih, da kažem, našim jezikom, pošto ruski, srpski, grupacije slovenskih jezika, pa smo se mnogo lakše sporazumeli. Ja kad sam diplomirao, meni je profesorka u osnovnoj muzičkoj školi za kontrabas, to sam isto vanredno upisao, ona mi je rekla, kao, hajde da upišemo kao jazz odsek u Stankoviću, međutim, bio sam mator previše za takve poduhvate, pa smo onda rešili direktno da upišemo akademiju. Ja sam tu ostao onako baš iznenađen, jer kao, ko će sad studirati opet drugi fakultet, da li ja to mogu, kako će to sve izgledati. Profesorka mi je ulila neku vrstu samopouzdanja i baš me onako pozitivno podstrekla da se usudim da probam. Ja nisam znao kako se zove ta vrsta muzike koju ja volim da slušam. To je bio boogie-woogie, ragtime, blues i ja kad sam došao na jazz akademiju, ja sam mislio da slušam jazz, međutim, ja nisam slušao jazz. To su bile upravo ti drugi pravci, da tako kažem. Naravno, studirajući sve to, upoznao sam se sa osnovama džeza, sa bebopom, posle sve do sad, što bih rekao, do četvrte godine, gde sad treba da diplomiram. Zanimljivu situaciju sam imao kada sam išao i na fakultet i, da kažem, i na muziku. Sad, s jedne strane imao sam kontrabas, s druge strane imao sam ranac prepun knjiga. I taj dan mi je bilo nešto izrazito teško. Ispitni rokovi, deadline rokovi, morate sve da postignete, morate da budete tačni, morate sve da odradite po pesu, što se kaže. I u tom trenutku ja sam skinuo taj kontrabas sa sebe, skinuo sam ranac i osjetio sam neku vrstu, da kažem, olakšanja, kao da sam skinuo neki teret sa sebe. Stavio sam ih pored sebe na ulici i onako zamišljeno sam gledao i bilo mi je teško. Bilo mi je teško, lomio sam se. Ja sam se samo u jednom trenutku nasmeo, gledavši onaj kontrabas i torbu, stavio sam ranac na leđa. Uzeo sam onaj kontrabas i sa osmehom sam krenuo dalje. Što se tiče muzičkih nastupa,
Imao sam nastupe na Nišvil Jazz Festivalu, na Pančevačkom Jazz Festivalu i Beogradskom Jazz Festivalu. Pokreće me kreativnost, pokreće me nešto što želim da ostavim neki lični pečat, želim da budem neka prolazna tačka, da kažem, u našem društvu. Želim da se čuje glas, da kažem, ne samo mene, nego svakog od nas, u suštini. Jer ono što čovjek kao individuo može da ostavi jeste nešto lično, nešto upečatljivo. Mi možemo svima da težimo određenim pravilima, normama, da se nekako ukalupljujemo neki sistem i sve to. Ta umetnost, to nam pruža širinu i to nam pruža, da kažem, mnogo više pogleda na život i na sve ostalo što nas okružuje. A poruku za mlade studente jeste da slušaju sebe, da slušaju svoje srce i da budu ono što jesu. Jer jedino tako će, da kažem, isplivati nešto iz njih, u smislu ili kreativnosti ili bilo čega drugog. Svakako ovaj moj put podrazumeva mnogo uloženog truda i rada. Znači, to se zaista isplati. Tako da mladim ljudima bi preporučio da slede neke svoje snove, intuicije i da budu ono što jesu.